Od poznatih ličnosti uvek se očekuje da imaju osmeh na licu, iako im se možda u privatnim životima dešavaju razne turbulencije. Budući da su u pitanju pravi profesionalci, oni uvek žele da ispoštuju publiku i fanove i od njih prikriju prava raspoloženja. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo gostili u današnjoj emisiji. Kako je veze? Prekid veze. Prekinula se veza. Izaberem vreme ili rano ujutru ili kasno uveče kada nije velika... kada nije veliki broj ljudi na obali. Imamo ga u planu, ali ne mogu sada da vam kažem to zato što je još malkice tajna. Pa znam možda viršle da skuvam, da ih ispržim. Znam supu ono iz kesice da zakuvam. Iako je Sandra Afrika uvek rado isticala da već 10 godina uživa u idiličnoj i emotivnoj vezi, čini se da su usledile određene promene, budući da je pevačica poželjela da ostane tajanstvena kada smo je pitali za ljubavni život. U narednim minutima saznaćete i sve tajne njenog izgleda. Da li bih ti valjala, kad bila bih ne valjala? Da bih valjala, kad bila bih ne valjala? Po prvi put tokom naše dosadašnje saradnje, Sandra Afrika kasnila je na jedan od nastupa, ali nismo mogli da joj zamerimo budući da nam je detaljno pojasnila razloge kašnjenja. Ja uvek kasnim. Ne znam šta da obučem, nikad nemam šta da obučem. Uđem u ormar i uvek se obučem najgore što mogu i eto tako. Primetili smo da je pevačica rasejana, a otkrila nam je i zbog čega ima haos u glavi. Cele nedelje sam u studiju, vikendom radim, sve me živim, noću ne mogu da zaspim od sveg tog, onako samo razmišljam, tako da glava mi je kao kuća. Evo, 10 godina sam u karijeri, zaista nisam imala nijedan album, evo sad prvi put radim i neću više izgleda, sad i to je to. Gori srce moje kao Afrika. Zanimalo nas je i da li postoji određena numera koju je Sandra svojevremeno odbila, a da je ista kasnije postala hit. Pa evo, na primjer, Slađa Allegro, moja draga koleginica, znamo se, super smo. Šaran je pisao tu pesmu za mene, bukvalno za mene, onako inspirisan sa mnom. Na aerodromu gura mi slušalicu u uši, slušaj pesmu ekstra. Ma daj bre, ako neću opet da pevam Afrika, bez veze, opet Afrika da se ponavlja. Bye, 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 što zbog te. Mediji su u prethodnom periodu spekulisali o navodnim razmiricama između Sandre i njenog dečka i menadžera, sa kojim je već 10 godina u emotivnoj vezi. Kako je veze? Prekid veze. Prekinula se veza. S obzirom na to da nije želela jasno da nam precizira stvari, pitali smo pevačicu da li su se novi udvarači već aktivirali. Udvarača? E, ima uvek. Ima uvek. Ima uvek, mislim, to je normalno. To je normalno, ali Sandra neće. To je obično po nastupima, zato što mene nema nigde ovako. Privatno ja sam tu u kući, ili sam u studiju, ili sam tamo, ili sam vamo, tako da to je po nastupima, ali simpatično, slatko, ne znam, volim te, napiše na telefonu pa mi pokaže. Ako pričaš da igrali smo žmurke tvoje, lomit će on ruke. Kada smo već spomenuli udvarače, šuškalo se i da je Sandra nedavno na poklon dobila velikog plišanog zeca, te nam je otkrila o čemu se tu zapravo radilo. Svi živi su oko zeca napravili frku, ja se slikala sa zecom koji je kupio moj gitarista. Putovali smo zajedno i meni je bilo dosadno, ja sam se slikala i izbacila tu sliku i onda je tako ispalo na kraju da je on dao moj poklon. Novinari su pisali o tom zecu i onda je ispalo da je on dao moj poklon nekom drugom, da se meni nije svidelo. Pitali smo Sandru i da li je kao mala zamišljala svog princa na belom konju i kako bi on trebalo da izgleda. Moj princ, pa nema tu pravila. Nema pravila, nema onako zgodan, lepi to, mislim, naravno svi volimo to, da vidimo i to, ali nema pravila zaista. Može da me osvoji sa ne znam kakvom budalaštinom. I'm sexy and I know it. Po Sandrinoj kondiciji na bini jasno se vidi da pevačica redovno trenira, što nam je i potvrdila, a saznali smo i koliko čučnjeva je zaslužno za njenu savršenu zadnjicu. Jao, dosta, dosta.
dosta, zaista. I ja to ne predstavim, to mene trener, imam personalnog trenera, on meni sve to govori šta kako, tako da uradim dosta, da ne uplašim sad ove momke koliko dižem i tako to. Da, imam 56 kg. Samo sebe dižem, to kako, znaš koliko sam ja teška, ne znaš, pa to je to. Kao i uvek do sada, pevačica je napravila sjajnu atmosferu nastupivši u jednoj beogradskoj kafani, te je pevala kako svoje, tako i najveće hitove kolega. Kada god ima slobodne dane, Merima Njegomir voli da otputuje u Crnu Goru, gde se najradije opušta i puni baterije za dalje poslovne poduhvate. Pevačica nam je otkrila i da li preferira kupanje u moru, kao i da li se izlaže sunčevim zracima. Prihvati me kao svoju punog srca vedra lica i Cetinje tad postade moje duše prijestonica. Merima Njegomir obožava putovanja, pa kada god ugrabi nekoliko dana slobodno, pevačica rado ode na kraći odmor i to u Budvu, koju ističe da najviše voli za razliku od njenih kolega koje radije biraju egzotične destinacije. Zato što Budvu obožavam, zato što je Budva mesto u koje sam došla prvi put kad sam imala 17 godina, od tada ta ljubav traje. Tu sam na neki način odrasla i ja i posle moja deca i sada mi idu i unuci. I Budva je sad postala jedan fantastično veliki grad. Podseća me na te lepe velike gradove na Kanskoj obali. Naročito ono kad se dolazi sa Brajića pa kad se pogleda dole, stvarno, eto, to je nešto što bi ja preporučila, što ja volim. Iako mnoge njene kolege Budvu izbjegavaju zbog nesnosne gužve, čini se da Merimi to ne predstavlja problem, već voli kada tamo sretne prijatelje i poznanike. Ja prosto volim Budvu, bez obzira što si kažu, jao, velika je gužva i kao puno ljudi ima, pa baš i to vreme da se ljudi sretnu koji se ne viđaju preko godine. Tu je opušteno, može se popiti kafa, ručati, večerati s prijateljima. Zanimalo nas je i koje morske aktivnosti pogoduju pevačici i da li provodi vreme kupajući se na gradskim plažama. Na plaži će me retko ko videti. Ja volim da odem, da šetam pored obale. Volim, nekad pređem po 10-11 km, odem do Rafajlovića, nazad do Starog grada i tako dalje. I to je nešto što mi fantastično prija. Takođe, pevačica u mnogome pazi u koje vreme dana će boraviti u javnosti. Izaberem vreme ili rano ujutru ili kasno uveče kada nije kada nije veliki broj ljudi na obali. Bliži se proleće i lepo vreme, te pevačica pokušava da u svoj dnevni raspored uvrsti redovne treninge, ali za sada nije dosledna planu. A to ja sebi obećavam već dugo, ali ne uspevam. Ja sam uglavnom igrala tenis, sad malo sam posustala, ali od proleća mislim da ću baš nastaviti sa tenisom. Pevačica je u prethodnom periodu bila vredna, te nam se pohvalila da naredni dana treba da izađe i njen novi CD. Izlazi mi sada ruski CD sa prelepim ruskim pesmama. Pre mesec dana izašao CD sa crnogorskom narodnom muzikom i to je to. To su moje dve najveće ljubavi, Crna Gora i Rusija. Naredni dana Merima pakuje kofere te će zajedno sa najbližim prijateljima otići na jedan duži odmor. Ja putujem za par dana u Kanadu, onda ću malo otići na jedan mali izlet na Kubu, na jedno 4-5 dana sa mojim prijateljima. Tako da, eto, to je na neki svojim uvek lepo i korisno i to je to. Pozdravili smo se sa Merimom, a sve njene utiske iz Kanade kao i sa Kube imat ćete priliku da čujete u našoj emisiji nakon njenog povratka u zemlju. Momci iz Tropico benda već uveliko se pripremaju za veliki koncert koji će održati 17. marta na Kopaoniku.
Na drugom kraju grada zatekli smo Danijela Đurića, koji svaki dan započinje zdravim napicima. Metar odavde, metar odavde, kidam ti srce, kidam na komade. Momci iz Tropico benda željno iščekuju početak Music Week festivala u okviru kojeg će 17. marta nastupiti pred publikom na Kopaoniku. To je stvarno jedan izvanredan festival i bit će izvanrednih koncerta pored Aca Lukasa, pored Tonija Cetinskog i Cece. Tu smo i mi koji mi nastupamo 17. marta, pa mogu stvarno da očekuju super ludu i nezaboravnu žurku, to je koncert koji će trajati preko 2 sata. Tropico band već uveliko priprema repertoar za ovu priliku, te publici najavljuju veliki spektakl i nesvakidašnji provod. Tropico band će svirati Tropico band. otprilike tako i možda još pa nekih pesama naših dragih kolega, ali uglavnom eto, očekujte ono što već ste navikli od nas da očekujete, a to je najbolja žurka. Sale ističe da je Kopaonik njegova omiljena planina i da rado tamo odlazi sa porodicom kada god ugrabi malo slobodnog vremena. Kop je jednostavno nekako najbolja planina kod nas u Srbiji i jako je dobar program, jako je raznovrstan program. Imate i paragliding, imate, da ne pričamo o zimskoj sezoni koja je već sama po sebi to što jeste. Nudi stvarno mnogo, mnogo tih adrenalinskih nekih stvari koje meni inače priloče ovako privatno. Možete da povedete i decu, možete svašta nešto. I šta ću tebi ja? Iako još uvek promovišu aktuelni album, Tropikanci nisu mirovali u prethodnom periodu, te ljubitelje njihove muzike uskoro očekuje mnoštvo noviteta. Nešto novo što Tropico band ima da ponudi ovoj publici je pesma koja se zove Ako ti je do mene i DVD sa koncerta u Areni. Mi ćemo praviti promociju svega toga 14. marta, dakle za 20 dana otprilike nova pesma, novi spot i promocija DVD Arena. Snimamo novi album koji treba da se pojavi negde u septembru mesecu, a do leta još 2 nove pesme. Čini se da Tropico band pregovara i o mogućem datumu beogradskog koncerta, ali Sale za sada nije želeo da nam obelodani informacije. Imamo ga u planu, ali ne mogu sada da vam kažem to zato što je još malkice tajna. Svaki slobodan trenutak pevač provodi sa suprugom Jovanom i ćerkama Helenom i Džinom, koje mu ulivaju snagu i motivaciju za sve dalje poslovne poduhvate. Bićeš moja, bićeš moja. I zašto si mi pucala? Danijela Đurića zatekli smo u kuhinskim odajama kako priprema zdrav voćni napitak uz koji započinje svaki novi dan. Ja najviše volim da uđem u kafić i da sednem, poručim kapućino i ovo što pravim, ceđeni miks sa svim i svačim, zdravo je voće, tako da ga konzumirajte što više. Ali ja ne volim da ljuštim, ne umem to. Ja mislim, mogu naranđu, jabuku i eventualno bananu, to umem. Ovo mi kivić i to, ajmo, da, idemo sledeće. Iako nam je delovao da je dovoljno stručan za pripremu prirodnog soka, Danijel nam je otkrio da se ne snalazi baš najbolje u kulinarstvu. Ali nisam ja nešto, kažem, vešto. Generalno ja bežim iz kuhinje. Baš kuhinju izbegavam u širokom luku. Volim samo dobro da jedem, ali ne da preteram. Što se da videti po mojoj vitkoj liniji. Ipak uspeli smo da saznamo koje su to osnovne stvari koje Danijel ume sam da pripremi. Pa znam možda virše da skuvam, da ih je ispržim, znam supu iz kesice da zakuvam i ne, sad eto, znam jaja, osnovno, na ceo život majka kuva, pa ona ne znam, devojka gore dole i uvijek imaš nekog da ti to sprema kako treba. Samo tu kačora. Kada je pripremio svoj napitak, Danijel nam je uz degustaciju istog otkrio da priprema jednu zanimljivu duetsku pesmu.
ponovo snimam duet sa koleginicom Mindy. To će biti jedna onako malo drugačija pesma, u pitanju je opet, kažem, komercijalna pesma, vrlo zanimljiva, sa onako interesantnim aranžmanom, pod nazivom Baron. Zanimalo nas je i o kakvom Baronu je reč i kakva će biti tematika nove numere. Neko ko je onako muvator, neko ko je, da kažemo, prevarant, to je Baron. E sad, naravno, ne znači da sam ja prevarant, nego to je samo u pesmi. Moja neka ideja je bila da možda napravimo neku priču, da ubacimo i neke romske običaje. Radi se o tome da u pesmi ja nju osvajam, ona faktički, eto, hoće sa mnom svuda da pođe. Kada ja prolazim u taj njen kraj nekim besnim kolima i tako dalje, svi govore enoga Baron i tako dalje. Njeni brane, roditelji, familija i tako dalje, ali ja nju na kraju nekako osvajam. Osim dueta sa Indi, Daniel uskoro snima i još jednu baladu koja nosi naziv Ko je sada svemu kriv. I za sve to tebi zahvalim. Naša ekipa je vredna, te vam već uveliko priprema priče koje vas zasigurno neće ostaviti ravnodušnima. Pratite nas i narednih dana u istim terminima. Doviđenja!